Nekoliko smo stvari važnih dogovorili, to nije mali novac koji ćemo da uložimo. Pope, u prvoj fazi ćemo da uradimo Rudna glava, Donji Milanovac, a onda u drugoj fazi tih 20 km Milanovac, Majdanpek. Ali znam da je to važno, ali smo namjerno želeli da uradimo prvo za manja mesta i da pokažemo ljudima u selima da nam je stalo do njih, a uradit će i više seoskih puteva ovde u okolini, što je takođe važno za sve ljude. Prema Kršu, kakav je put? Dobar? Pa jedna od onih, ono staro, pred 30 godina, kada što je odrađeno, to je dosta lošem stanje, ovo stalo je... Dobro, pa uradit ćemo to što je pred 30 godina rađeno, 3 km, dobro, ali uradit ćemo i prema drugim selima. Dakle, to ljudima pomognemo i nadam se da ćemo za Vidovdan moći ili oko Vidovdana, možda neki dan kasnije, da otvorimo jedan pogon tekstilne proizvodnje fabrike Jumko ovde baš u Rudnoj glavi i da će to da zaposli između 80 i 100 uglavnom žena, tako da verujem i nadam se da će to biti velika podrška ovom prelepom kraju Srbije. I ovo ovde, drobnjak da uradimo da ne bude ovde rupa ovde. Ovo se radi u drugoj fazi. Radi se već u drugoj fazi, ok, odlično, nisam ni znao.